Ćao drugari, verujem da je mnogo vas jedva čekalo da uploadujem ovaj video iz dva razloga. Jedna polovina vas je vjerovatno jedva čekala da vidi rezultate taga Finish 5 by Cinco de Mayo, a druga polovina žela da vidi ko je to pobjednik čuvanog giveawaya koji sam pravila povodom 5000 subscribera koji se zatvorio sinoć u ponoć. Ja sam odmah sjela i izabrala pobjednika, to sam fotografisala, ali fotografija nije lepo ispala iz razloga što se vidi onako štrafte po njoj. Morat ćete mi verovati na reč šta da vam kažem. Ja sam birala opet preko random.org, u prošlom giveawayu sam vam snimala kako je to funkcionisalo, tako da sam smatrala da u ovom giveawayu nema potrebe to da snimam. Tako da ćemo prvo preći na taj deo, a poslije ću vam reći svoje rezultate Finish 5 by Cinco de Mayo taga. Dakle, ja sam išla preko random.org i imala sam 949 komentara tačno. Naravno, kliknula sam i iz prvog sam dobila osobu da je pobjednik osoba koja je napisala komentar pod brojem 931. I ja sam šaltala unazad i došla sam do zaključka i do toga da je pobjednica Jelena. Tako da Jelena, ja ti od srca čestitam i želim ti se lepo igraš sa svojim paketićem. Ja ću ti se javiti putem privatne poruke na YouTube-u. Naravno, ukoliko mi ne budeš odgovorila u neko dogledno vrijeme, morat ću da biram drugog pobednika, ali verujem da ćeš mi odgovoriti. Hvala svima vama koji ste učestvovali. Molim vas da pamtite, nemojte da se nervirate, niti bilo što slično, zaista ovo ni prvi ni posljednji giveaway nije, tako da verujem da će svako od vas imati priliku bar jedan da osvoji nešto iz mojih giveawaya. To je to, idemo sada da vam pokažem rezultate taga. Dakle, ja sam izabrala za ovaj tag 5 proizvoda. Ako se sećate, ako niste gledali taj tag, pošto je bilo baš davno, stavit ću vam link ispod. Prvi je ovaj Fa Desodorans, drugi je ovaj Impala puder u kamenu, NYX olovka za usne, Aura Smoky Eye olovka za ovaj vodeni deo kod oka i ovaj Essence Eyeliner. Što se tiče Fa Desodoransa, on je ovoliko ostao i ja njega bukvalno jedva koristim jer totalno grebem o sebe kada ga koristim. Tako da ajde možemo da kažemo da sam ga potrošila, ja sam već uzela neki Nivea novi, pošto znam da sam s ovim već završila. Tako da to je to što se tiče ovoga. Zatim što se tiče Impala pudera, napredovala sam, ali ne toliko, ne sad nešto specijalno, izvinjam se, ne mogu da, evo ga. To je to, mislim zadovoljna sam, on mi stoji u torbici pa ga eto nasakam i koristim. Što se tiče Aurine Smoky Eye olovke, ja sam je koristila i ne na dnevnoj bazi. Iskreno nisam se trudila uopšte da potrošim jedan od ovih 5 proizvoda, ja sam ih ubacila u tag iz prostog razloga da bi ih koristila, znači meni nikakav cilj nije bio da ja njih nešto specijalno potrošim, stvarno nije. Jednostavno sam žela da ih ubacim u neku svoju dnevnu upotrebu. Šta sam rekla, da, za Smoky Eye olovku, sad vi možete da uporedite kolika je ona bila, ja nemam pojma. Koristila sam, vidite da je i tu sada trenutno, odlična stvar za ovaj vodeni deo oka, ovu vodenu liniju. Odlična stvar iz razloga što nije onako bela da izgleda veštački, nego je kao neka rozikasto nude varijanta, tako da svakako je bolja nego bela. NYX olovku znam da sam mnogo koristila i vidim da sam je mnogo potrošila, pošto je NYX olovka bukvalno bila nova kada sam je stavila u tag, a sada je ostalo, kao što možete vidite, pola olovke. Ova se zove Nude Pink i fantastična je, izuzetno slična mojoj boji usana, tako da ja s njom mogu onako malo da povećam optičke usne, a da se to uopšte ne vidi, odnosno da ih precrtam. Tako da je jedna od mojih omiljenih nude olovaka, a vi, ukoliko me pratite malo duže na mom kanalu, znate da ja obožavam Aurine i NYX-ove, da su mi to omiljene olovke za usne. I ostao nam je ovaj Essence I Love Punk, ja ne znam što da vam kažem za njega, on ovako, on je jako čudan, da, evo ga, on je kao flomaster. Fora u njemu je, ja kad vama sada budem pokazala, vi ćete misliti, jo bože, ovo ništa nije potrošila. Ali, hoću da kažem da sam ja njega ipak dosta potrošila, iako to ja vama ne mogu da pokažem, ali ja to znam iz razloga što kada ga nanosim vidim da prosto nemam u sebi dovoljno boje da mi pređe cijelu ovu liniju, nego se negde na pola zaustavi i nema više boje da izlazi iz njega. Tako da prosto, eto, žela sam to da vam kažem. Tako da mislim da sam, ovo je jedna od ovih 5 stvari koju sam imala naviku najmanje da koristim, odnosno nisam imala naviku da je koristim, da tako kažemo. Tako da sam sretna što sam je ubacila ovaj tag. E sada, to su rezultati, da. Sad ono što se vjerojatno mnogi vas pitaju da li ću učestvovati i dalje ovakvim tagovima, neću, iz razloga što ja ovakve tagove jednostavno ne volim. Ja nisam osoba koja dobro funkcioniše pod pritiskom nikako. Ja volim da
ne znam, ako ja, na primjer, sada kažem sebi potrošit ću ovaj puder za mjesec dana, ja ću njega potrošiti, ali ja to moram sama sebi da kažem, a ne da mi to tag nametne. Volim da gledam ovakve tagove, ali ne volim da učestvujem, tako da evo definitivno posljednji put da me vidite u ovakvoj vrsti tag videa. I to je to što sam imala da vam kažem za danas, ja vas ljubim i naravno vidimo se, a ti, Jelena, odgovori mi na poruku.